pre par meseci bili su ovde na ovom oglednom polju. Tako to je prednost naših domaćih instituta. Ovde imamo hibride iz FAO grupe 400 do FAO grupe 600. Vidjet ćete znači hibride, imamo dva nova hibride, kao su 60-83 i 50-63. I obratite posebno pažnju na hibride 50-51 i hibrid 61-02, najraniji hibrid iz grupe 600 i naravno hibrid iz grupe 440-15 i hibrid iz grupe 300 kao što je 30-14 ili ovoj godini se pokazalo. Ja jurim Vojkona, on ne treba, on je baš dobro da priča.